Dobar dan vam želim, dobrodošli u još jedno popodnevno druženje. Utorak je danas, negde smo, pa možemo da kažemo, na polovini meseca i sasvim sam sigurna da jedva čekate da i to proleće konačno sa ovim mesecom dođe. Kažu da je mart mesec, sudeći po tom lepom vremenu i po nekim, ajde kažem, momentima koje obeležavamo tokom marta meseca, više naklonjen ženama no muškarcima. Možda zbog tog međunarodnog praznika žena, možda iz nekih drugih razloga. U svakom slučaju, mart je jedan lep mesec u kojem se, barem kada je Niš u pitanju, dosta toga lepog dešava. U martu mesecu Narodno pozorište slavi svoj jubilej, ali moramo da kažemo da i Lutkarsko pozorište ništa manje značajno nije u tom smislu. Ovih dana, evo, dolazimo do nekih informacija da će u Lutkarskom pozorištu biti čak dve predstave. Jedna je sutra, druga u nedelju. Nekako se vraćamo tim standardnim terminima i standardnom repertuaru lutkara. Sve se negde vrtim sa pričom u ovom uvodniku oko teatra, oko predstava i postoji jedna o kojoj ćemo pričati danas. Ona je planirana za sam kraj meseca marta. Ulaznice, neću reći da su u prodaji, one su besplatne, ali su gotovo planule. Ima ih još malo. A o kojoj predstavi je reč? To je premijerno izvođenje predstave Devojčice, reflektor teatra, koje će zaigrati u Niškom narodnom pozorištu. Što se tiče ulaznica, rekla sam da ih ima vrlo malo i mogu se preuzeti na blagajni Niškog pozorišta svakog dana od 10 do 20 sati. O kakvoj je predstavi reč? Ko potpisuje predstavu, ko se pojavljuje u predstavi, kome je namenjena, šta nam poručuju umetnici ovom predstavom? Možda više znaju oni koji su i organizatori svega toga, a to je EU Info Kutak. Sa nama danas, odmah na samom startu popodneva, Danijela Vučić iz EU Info Kutka Niš. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Puno hvala na ovoj prilici da govorimo o predstavi i svemu onom i svim onim porukama koje predstava donosi. Mene je zaista iznenadila vest da, dobro, sad to možemo da pravdamo time da su besplatne ulaznice, ali bez njih se ne može ući na predstavu, budući da je prostor ograničen i da ne možemo primiti 1.000 ljudi tamo gde je dovoljno prostora samo za 500, recimo. Ono što je mene, kažem, iznenadilo jeste to da je za ovakvu jednu predstavu već sada još malo ulaznica ostalo, a ona se igra tek 31. Baš tako, a mi smo, mislim, em se igra 31. em je promocija i najava predstave krenula zapravo nedavno. I to 8. marta, jer je to bila zapravo naša želja, odnosno želja EU Info Kutka Niš da svim našim sugrađanima i sugrađankama zapravo pokloni ovu dokumentarnu pozorišnu predstavu o ženskom odrastanju u Srbiji. Smatrali smo da je predstava dovoljno važna, da iznosi jako važne teme kada je rodna ravnopravnost u pitanju i eto, to je bio, da kažem, neki naš način da sa našim sugrađankama, ali kažem i sugrađanima, obeležimo ovaj 8. mart. Tako da smo, kažem, tada krenuli sa najavom i sa promocijom, a evo da gotovo danas karata maltene da više i nema, što je veliko zadovoljstvo, kažem, zbog svega onoga što predstava nosi i donosi sa sobom. S druge strane, kažem, predstava je u produkciji Reflektor teatra, režiju i dramaturgiju potpisuje čuvena Milena Minja Bogavac. Tu je i originalna muzika koju specijalno za ovu predstavu je kreirala Bojana Vunturišević. Takođe, koreograf i scenski pokret potpisuje Đorđe Živadinović Grgur. Dakle, to su sve imena koja, kažem, govori u prilog uspeha i popularnosti same ove pozorišne predstave. S druge strane,
eto kažem, predstave nastala prošle godine, a već evo i pre nekoliko dana dobila i BFM-ovu nagradu za tu žensku borbu koju sobom nosi. Dakle, eto, svi koji su je videli zaista imaju pozitivne reakcije i pozitivne kritike i nama je jako drago da imamo priliku da eto ugostimo i Minju Bogavac i celu njenu fantastičnu ekipu. Ja moram da kažem da u predstavi ne igraju glumice kao što smo navikli. Na sceni je Sirene... To je ono što je specifično baš. Tako je. Na sceni je 10 koautorki koje su ujedno izvođačice. Dakle, one nisu profesionalne glumice. I sama predstava je nastala kroz jedan višemesečni istraživački, edukativni, umetnički rad njihov zajednički, jer svaka od njih donosi jednu svoju autentičnu priču. Tako da je ovo jedan lični, intimistički, da tako kažemo, komad. Ali ujedno se u njihovim pričama koje su o prvim ljubavima, tajnim dnevnicima, nekim strahovanjima, maštanjima, školovanju, prijateljima, porodici, ali i o strahovima, nasilju i nekim drugim temama, zapravo, kažem, iako su to lične priče, one mnogo govore o nama, o našim prijateljicama, mamama, sestrama, dakle, našem okruženju. I, kažem, cijela zapravo predstava donosi tu jednu priču o ženskom odrastanju u Srbiji, u jednom patrijarhalnom društvu. Predstava nosi naziv Devojčice, ali to smo negde pred uključenje kamera i otkrili da nije za devojčice, nego je za ipak nešto malo stariji uzrast. Ali i to što se zove Devojčice, opet rekli smo, nije samo za ženski svet. Nju bi trebalo da pogleda svako ko smatra da žena danas možda i nije baš toliko ravnopravna koliko želimo da je prikažemo ravnopravnom, jer jeste da ta borba traje gotovo više od veka i dalje smo negde na toj lestvici ravnopravnosti, neću reći daleko ispod muškog sveta, ali ne baš tako blizu. Da. Pa mislim da smo svi svedoci kako su možda i nesvesno mnoga uverenja zapravo duboko usađene u nama i da ona negde dolazi, podstiču iz tog najranijeg perioda i možda stižu od ljudi koji u najboljoj nameri nama kaže ma nije to za tebe, ovo je ženski posao ili ostalo. Dakle, to su stvari koje mislim da i dalje se čuju i nešto što, sa čim prosto devojke i devojčice odrastaju. I zapravo je negde i suština ove predstave da dekodira sve te predrasude i stereotipe, kažem, u našem patrijarhalnom društvu koju, kažem, smo i više nego okruženi. I ona nije, dakle, namenjena samo devojkama i devojčicama, gde ima za cilj svakako da, kažem, eto, zajedno sa njima osvestimo sve te predrasude, stereotipe, da edukujemo žene, odnosno da predstava edukuje žene sa jedne strane, ali isto tako i da skrene i informiše samo društvo kao takvo i prosto da skrene pažnju na važnost, na ulogu žena i da je zapravo naše društvo koje podjednako pripada svima. Da li je to tako? To je onda pitanje koje čini se da možda samo za 8. mart postavljamo negde. Uglavnom. Uglavnom, ali dakle, u tom smislu predstava je, kažem, namenjena podjednako i za muški i za ženski pol. A što se tiče godišta, da, opet zbog nekog eksplicitnijeg jezika, predlažemo da to bude neki uzrast 14 plus godina. Dakle, iako je devojčica, ovo je jedna ozbiljna i zrela predstava. Možda mlađe ipak ne bi mogli ni da razumeju o čemu se govori i šta u stvari predstava pokušava da nam poruči i da nam prenese. Ono što jeste činjenica da mi jesmo duboko patrijarhalno društvo, možda u gradovima toga nema toliko kao što ima u ruralnim sredinama. Da li je ova predstava, ne znam da li imate saznanja, da li je ova predstava možda nekad negde zaigrala
i u nekoj manjoj sredini gde se taj patrijarhalni moment u vaspitanju, pre svega ženske dece, da je vrlo dominantan. Imali uopšte nekih mesta da je ta predstava došla, stigla, da je neko to video i da ima neku reakciju? Iz pregovaranja sa Minjom, znam da su i oni svuda negde po Srbiji, tako da bila je predstava prošle godine u Beogradu, ali kažem, eto, znam da sada uveliko putuju, tako da i znam da smo nešto pričale Bor, Zaječar, da su i tam, da gostuju pre Niša, tako da sasvim sigurno, eto, polako predstava kreće svoj put Srbijom. A kakve su reakcije? Mislim da onda svi zajedno sačekamo Minju Bogavac i da upravo to i čujemo, jer sasvim sam sigurna da jake poruke koje predstava iznosi upravo ostavljaju tragi i postiču neku snažnu reakciju, pa eto da čujemo svi zajedno iz prve ruke kakve su reakcije, jer definitivno postoje razlike i kažem, možda je svakako ženama u manjim sredinama i teže. Čak i teže, da. Da. Pa mi smo skloni da kažemo da postajemo onakvi ljudi kakva nam je baza u stvari. A bazu obično skupljamo u porodici, pa ako nam porodica usadi po tim, ajde da kažem, postulatima patrijarhata osnovno ponašanje i osnovne obrasce ponašanja, onda kad porastemo ne možemo da budemo drugačiji nego baš takvi. A onda kažemo nismo ravnopravni i onda nam je nekako to jedan začaran krug. Ne bih rekla da je patrijarhat baš toliko loš. Naprotiv, on ima i neke svoje dobre strane, ali ne moramo se baš toliko slepo držati svega onoga što možda ženama neće ipak doneti neku veću ravnopravnost. Jeste. Mislim, kažem, evo, mi smo nedavno obeležavali zajedno Dan žene i devojaka u nauci, koji prethodni 8. marta. I upravo je i priča kako podseći žene da budu češće zastupljene u prirodnim naukama, tehnologijama, IT sektoru, upravo potiče iz tog nekog najranijeg detinjstva gde se ženama više usađuje ta neka priča o nekom drugom karijernom putu i onda dođemo u situaciju da nekom osnovno školskom uzrastu većina žena ne prepoznaje baš sebe tu u IT-u i tim nekim tehnologijama, a onda kad dođu već do fakulteta, to apsolutno ni na koji način nije njihov izbor karijere. Dakle, onda kad pogledamo reklame ili crtaće i ostalo, mislim, tu su uglavnom Lego koji je rezervisan za dečake i tako dalje. Dakle, mnogo je primjera koji u tog nakon najranijeg perioda i na najbenigniji način i kroz neke najbenignije sadržaje koji zapravo ukorenjavaju te stereotipe, predrasude i ostalo što, kažem, de facto postaje deo nekih naših uverenja sa kojima odrastamo i sa kojima stupamo i u profesionalni i svaki drugi život i uopšte društveni. Tako da, kažem, vrlo je važno čime smo okruženi, vrlo je važno da problematizujemo da li je to patrijarhat ili sve drugo, da prosto osvešćujemo stvari i da ništa ne prihvatamo, eto, zdravo za gotovo. I poruka zapravo i same predstave da žene mogu sve i da imaju apsolutno treba da se bore za ravnopravan prostor u ovom društvu kojim po znanju i svemu drugom zaista podjednako pripada kao i muškarcima. U svakom slučaju i ova predstava će nam ponuditi neke odgovore na razna pitanja kada je reč o rodnoj ravnopravnosti, ali svakako poručit će nam i to da bez obzira po kakvim aršinima ste vaspitavani, po kakvim aršinima živite i funkcionišete, negde tu ljubav prema čoveku, da li je čovek muškog ili ženskog pola, sasvim je svejedno, treba negovati i biti empatičan, apsolutno. A to je negde možda vraćanje na one naše stare navike, iako su to navike iz nekog patrijarhalnog doba. Kažu da smo se danas otuđili i baš sve to nekako povezano, a opet razjedinjuje sve nas, samo zato što izgubimo neku nit i sami sa sobom i sa svim tim nekim vrednostima životnima. Apsolutno. A eto, možda samo još da dodam da je zapravo predstava jedna ključna aktivnost jednog šireg projekta koji se zove Ključni koraci ka rodnoj ravnopravnosti.
koje je podržao UN Women i Evropska unija, tako da kažem, ovo je zapravo mnogo širi koncept u kontekstu edukacije žena, mladih devojaka i, kažem, najšire javnosti. Da, ovo je samo jedan od načina. Tako je, na jedan umetnički, jer svi reagujemo, dakle, na umetnost, mislim, možda nekad ima jači efekat nego nekakva predavanja i slično, ali mi smo se, delegacija Evropske unije i naša UNFO mreža potrudila se da nizom aktivnosti obeleži ove godine. 8. mart predstava je samo jedna aktivnost za nas i jedna koja završavamo celu kampanju, ali eto, imali smo sad u petak i pesnikinju Draganu Mladenović i njenu zbirku, predstavljali smo njenu zbirku pesama Femicid, dakle, tako da ćemo svake zapravo meseca ugostiti po jednu pesnikinju, književnicu, želje da afirmišemo to žensko stvaralaštvo. Imali smo Vitomirku Trebovac prethodnog meseca, bilo je jako lepo i veliko interesovanje, tako da to obećavamo svim sugrađanima da ćemo se družiti sa našim književnicama, barem jednom mesečno. I evo, mogu sad premijerno da najavim, još uvek nismo pustili poziv, očekujem da će biti sutra ili prekosutra, ali naredne nedelje ugostit ćemo i Ivu Parađanin, autorku podcasta Tampon Zona, koja će nam upravo pričati o društvenim mrežama kao izvoru informacija i alatu za promovisanje rodne ravnopravnosti. Upravo su sad društvene mreže, podcasti i taj jedan, da kažem, možda ne tako tradicionalan medij, način da se čuje ženski glas i borba za rodnu ravnopravnost. Iva to sjajno radi i onda će sa našim mladim sugrađanima i sugrađankama podeliti svoju priču i eto kako mogu kroz društvene mreže da menjaju stvari na bolje. Tako da se eto i tome jako radujemo. Lepo. Ono što mene raduje jeste da taj ženski svet iz EU Info kutka, podržan kolegama, nema ih mnogo, čak mislim da su oni u manjini, izuzetno vredno radi i zaista nudite fine programe koji pobuđuju pažnju javnosti i verujem da će i ova predstava, e da, to smo rekli, nema predstava, nema karata za predstavu koja je 31. marta, ali zahvaljujući EU Info kutku, jedan ili jedna najbrža koja bude okrenula jedan od ona naša dva telefona, znate ih već, 510-3 šestice, 510-3 sedmice, dakle imamo samo dve ulaznice za predstavu Reflektor teatra Devojčice koja je planirana 31. marta o 20 sati u sali Niškog narodnog pozorišta. Karte će vas čekati ovde kod nas u redakciji. Javite se, mi ćemo negde pred krajem emisije ili čim budemo dobili ime ovde u studiju i kazati ko je to srećnik da može da uđe na predstavu. Jeste ulaz besplatan, to još jedno moramo da apostrofiramo, ali pozorište ima ograničen broj mesta i da se ne bi stvarale neprijatne situacije, seo si mi na mesto i tako dalje. Zato postoje ulaznice i da svako od vas ko bude bio 31. marta u pozorištu nesmetano pogleda ovu predstavu. Mi ćemo samo na to narednih dana još nešto malo na društvenim mrežama, tako da to pozivamo sve za tu posljednju. Sačuvali ste za one koji su na društvenim mrežama aktivni. Tako je, Info Point Niš, neka prate, bit će narednih dana još to nešto malo za naše pratioce, tako da ako niste, zapratite Info Kutak kako zbog ove predstave, ali tako i zbog ovih nekih drugih aktivnosti. Zaista ima za svakog po nešto i naše sadržaje su uvek besplatni za sve zainteresovane, samo uz prethodnu registraciju, ulaznicu ili kako god. Ali, eto, nadamo se da će svako naći dobar razlog za ono što ga interesuje. Lepo. Ako ni zbog čeg drugog, pogledajte ovu predstavu zbog vaših majki, da biste možda bolje sagledali koliko su one u težoj poziciji nego svi vi ostali u kući, zbog vaših sestara, zbog komšinica, na kraju krajeva, koleginica, devojke, žene, koga god, ćerke. Te neke poruke koje budete čuli u predstavi, verujem da će barem jedna vam ostati u pamćenju zauvek i dovoljno je bar to.
bar ta jedna, a bit će ih više od jedne, u to ne sumnjam. Danijela, mnogo hvala na izdvojenom vremenu, hvala na gostovanju u popodnevu, hvala na ulaznicama. Hvala vama zaista na prilici da razgovaramo i da eto, naši sugrađani dobiju ovakve informacije. Pa ovakve teme i traže da se razgovara, ovakve teme i traže da budu što češće u javnosti. To je barem moje mišljenje, kao i sve ono što bi možda pospešilo vraćanje na neke prave vrednosti, da se vratimo na kolo, se kažu da smo u nekim segmentima magice skrenuli sa puta. I da valjda tome mediji služe. Eto, onda smo na zajedničkom zadatku. Na zajedničkom zadatku uvek. Danijela Vučić iz EU Infokutka je bila naš gost, a mi idemo sada gde idemo na kratku pauzu, a nakon toga ćete videti priču o učenicama pravno-poslovne škole, čiji je tim pobedio timove niških gimnazija na takmičenju Karl Popper debata. Pobednički tim ove škole će se 29. marta nadmetati sa pobedničkom ekipom Pravnog fakulteta Univerziteta u Nišu. Kakvo je ovo takmičenje i šta ih očekuje i šta one očekuju u stvari u priči nakon EPP-a?